Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i moje zadovoljstvo večeras da vam predstavim gošću po prvi put u emisiji Komentar, ministarka za državnu upravu, lokalnu samoupravu, gospođa Ana Brnabić. Dobroveče i dobrodošli, hvala vam što ste izdvojili vreme da dođete. Dobroveče, hvala na pozivu, super biti u Staroj Pazovi. Drago mi je, evo rekli smo i pre emisije da je Stara Pazova jedan ovako od primera dobre prakse kada je reč o funkcionisanju lokalnih samouprava, pa da krenemo eto odatle. Apsolutno. Stara Pazova je jedan od tih fantastičnih primjera. Ima jak sektor malih i srednjih preduzeća, dobro razume šta znači lokalni ekonomski razvoj i pored toga što svakako ima odličan geografski položaj, pored toga u stvari ono čime se Stara Pazova, mislim, odlikuje u Srbiji je stvarno onako dosta jak preduzetnički duh i stvarno jak sektor malih i srednjih preduzeća koji na kraju krajeva pune i lokalni budžet i vidim da je komunalna infrastruktura prilično sređena, tako da taj koncept takvog lokalnog ekonomskog razvoja, pravljenja privrednih saveta zajedno sa preduzetnicima, malim srednjim preduzećima u jednoj lokalnoj samoupravi, to je koncept koji želimo da proširimo po cijeloj Srbiji. A vi ste tek 6 mjeseci na mjestu ministra za državnu upravu, lokalnu samoupravu i postigli ste stvarno da tako deluje, obzirom šta je sve urađeno. Evo, dobijate pohvale na sve strane, ono što možemo da čujemo ovih dana u medijima. Pa koliko je bilo teško uspostaviti, tako kažem, red? Jer to su ipak zatečeni, pretpostavljam, problemi, jer i decentralizacija je loše sprovedena, što ste više puta i napomenuli. Koje su to lokalne samouprave stvari bile u najvećem problemu kad ste došli, a uopšte i državna uprava? Da, decentralizacija je, onako rekla bih, od 95. onako onako se sprovodila dosta nasumično, nije tu bilo nekog strateškog pristupa. 95. bih izdvojila kao godinu kada je u stvari imovina prebačena sa lokalnog na republički nivo. Onda nakon toga su se nadležnosti lokalnih samouprava ili su se prebacivali nadležnosti bez da su se prebacivale i financije koje bi u stvari pomogle lokalnim samoupravama da iznesu taj dodatni posao, ili su se nekako politički prebacivale financije bez da su se prebacivale dodatne nadležnosti. Tako da je sada to jedan dosta veliki, dosta kompleksna situacija kako u stvari strateški napraviti da stvarno znamo šta lokalna samouprava radi, da li ima dovoljno budžeta da to radi, da li bi možda republički nivo to efikasnije radio od lokalne samouprave, da li postoje možda neke usluge koje se pružaju sa republičkog nivoa, bilo bi efikasnije i jeftinije za građane da se pružaju sa lokalnog nivoa. Pokušavamo da uradimo tu kroz strategiju decentralizacije koju radimo zajedno sa stalnom konferencijom gradova i opština. U svakom slučaju, kompleksan posao. Svakako, jedan od najvećih problema sa kojima smo se suočili je taj potpuni nedostatak nadzora i kontrole nad lokalnim samoupravama, nad trošenjem sredstava, nad budžetima, nad zapošljavanjem. Tako da smo nasledili dosta velike probleme i zaduženosti lokalnih samouprava i jako velikog broja zaposlenih. Dakle, imali smo lokalnih samouprava koje su imale i preko duplo nego do onog optimalnog broja koji im je potreban zaposlenih, lokalnih samouprava koje su imale budžet koji se, više od pola budžeta se troši samo na plate zaposlenih. Tu su svakako najgore prošle nekako. Najveći problem sa Kragujevcem, Kosjerićem i Smederskom Palankom, koje su i najzaduženije lokalne samouprave, ogromno poteškoće problem sa Prokupljem, koje je bilo ta lokalna samouprava koja čak 52% budžeta davala na plate zaposlenih, jako veliki broj zaposlenih stvarno, i to je nešto što mi sada ne možemo ni da sečemo onako od jedne godine do druge godine, zato što bi se tu radilo od otpuštanja negdje i od više od 300-350 zaposlenih odmah, tako da ćemo mi, u stvari je strategija do 2020. idemo sa postepenim, u stvari, određivanjem tog maksimalnog broja zaposlenih kako bi postepeno u stvari te lokalne samouprave dovodili u red i napravili lokalne samouprave koje su negde održive. I još bih dodala, možda samo jako je važno, eto taj problem, recimo, to je jedan stvarno primer neefikasnosti, neažurnosti lokalnih samouprava. Prenos matičnih knjiga u elektronski oblik, što je u stvari ključno za efikasnu uslugu građanima,
i to je nešto što traje već više od 7 godina. Mi smo rekli da to mora da se završi zato što vlada Republike Srbije mora konačno da kaže da stvari koje se započinju moraju da se završi. Evo, vi ste već najavili, kako smo i rekli, racionalizaciju državne uprave na republičkom i lokalnom nivou i najavili ste i uvođenje novih platnih razreda u državnu upravu, pa bih eto malo više o tome da kažemo samo građanima kako će to izgledati i šta mogu da očekuju. Jeste, sistemski zakon je usvojen u prethodnom mandatu vlade, odnosno u prethodnoj vladi premijera Aleksandra Vučića. Mi sada treba u stvari da donosimo sektorske zakone kako bi implementirali taj sistemski zakon. Ono što smo mi za sada završili je nacrt zakona o platama zaposlenih na lokalu i u autonomnoj pokrajini. Prošao je taj nacrt zakona javnu raspravu, sada se usklađujemo finalno sa Ministarstvom financija. Ja očekujem da će taj zakon uskoro ići na usvajanje vlade, pa onda i u Skupštinu. On ima nameru, u stvari mi imamo nameru da tim zakonom uvedemo mnogo transparentniji način plata u lokalnim samoupravama, zato što ćemo u stvari tačno odrediti koeficijente i ti koeficijenti će za nas kao vladu Republike Srbije značiti da mi dajemo jednaku platu za jednak rad. Ne svima isti u svim lokalnim samoupravama, zato što ipak na kraju krajeva gradonačelnici i predsjednici opština treba da budu menadžeri koji će u stvari odrediti osnovicu plata. Tako da ako je neko efikasniji, bolje radi, može da digne osnovicu, ili želi možda da ima manje zaposlenih, onda opet u masivu plata može da digne osnovicu za manje ljudi, ali je nama važno da mi imamo tačno određene jednake koeficijente za taj određeni posao, da bi u stvari nama lokalne samouprave bile uporedive, i to je dosta velika promjena. To je zašto moramo stvarno onako ozbiljno da se savjetujemo sa Ministarstvom financija, da vidimo analize kako će to biti u narednu godinu, narednih 5 godina, narednih 10 godina. Sa druge strane, radimo o platama zaposlenih u javnim službama. Tu smo završili matricu tih platnih razreda. Ja upravo sledeće nedelje imam sa svojim timom po finalne konsultacije da prođemo kroz matricu, opet da uradimo jednu analizu kako će to uticati i na budžet, a kako će na kraju krajeva uticati i na motivaciju zaposlenih. Ali htjela bih u stvari da podvučem i konačno i najlakše, onako, ono što moramo da uvedemo je stvarno veća transparentnost. Mi smo imali sistem u kojem je bilo preko 170 koeficijenata za plate, tako da vi više ne znate zašto neko prima neku platu i ona nije uporediva sa nekim drugim ko radi isti taj posao i ima iste kvalifikacije kao vi. To moramo sada da izjednačimo i moramo da napravimo sistem u kojem ćemo vrednovati rad i uspehe. To će biti onako dosta izazovan znači, posao. Znači, princip ista plata, isti rad, ili obrnuto, isti rad, ista plata, to je već u svetu odavno, kako bih rekla, praksa. To je ono što zemljama, je na nekim zemljama. Od kojih mi želimo da učimo, da. Evo, zahvaljujući svim tim reformama koje ste pomenuli, mi sada možemo da očekujemo povećanje plata i penzije, kako je najavio premijer Aleksandar Vučić. U momentu kada je on počeo te reforme, to je bila jedna vrlo nepopularna mera i svi su se bunili protiv toga, ali evo sada konačno im smo u situaciji da će doći do tog povećanja. Pa vidite, vi možete da povećavate jedino ako imate, mislim, ako ste odgovorna vlast, imate stabilnu finansijsku situaciju. Fiskalna konsolidacija je završena, mi imamo stabilan budžet i u tom smislu je legitimno da vi na realnim osnovama povećate plate i penzije. Ono što je dobro je što su svakako plate u privatnom sektoru konačno u proseku sada već nego plate u javnoj upravi, što dugo nije bilo slučaj u Srbiji. To je pokazatelj da u stvari privreda nije bila zdrava. Realno je da privreda ima veće plate nego javni sektor, zato što privreda u stvari finansira javni sektor, i mislim da
je ovo jedini odgovoran način da se radi. Vi možete da povećavate plate i penzije, ali da na kraju vi nemate iz čega da ih isplatite ili da one kasne 2 mjeseca, 3 mjeseca. To je potpuno besmisleno. Ovo je jedini... Što znači da ovo nije pred izbore, nego ovo je prosto odgovoran su se stvorili način, uslovi. Ovo je jedini odgovoran način da se to radi. No, vi ste izjavili da treba staviti fokus na razvoj privatnog sektora i da po lokalnim samoupravama trebalo bi osnovati te privredne savete. Da. E, koliko je to realno da se ostvari u nekom budućem periodu? Vi stalno obilazite opštine i gradove, razgovarate sa predstavnicima lokalne samouprava i koliko je, kažem, to realno da se ostvari? Ima dobrih primjera, tako da je realno. Ono što je dobro je što mi sada ne moramo više da učimo od lokalnih samouprava iz nekih drugih zemalja, što imamo u Srbiji dobre primjere i možemo da učimo jedni od drugih, i to je uvek odlična stvar. Privredni savjeti su u stvari nešto što bi trebalo da se osniva pri kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, i to su savjeti u kome učestvuju najjači privrednici sa lokala, gde bi u stvari u jednoj otvorenoj komunikaciji, dijalogu, lokalna samouprava čula šta su problemi privrednika i videla kako može da im izađe u susret. Ono što ja stalno ponavljam je da ne trebaju lokalne samouprave da čekaju velike strane investitore, ne treba da čekaju podršku i pomoć republičkog nivoa i vlade Republike Srbije da im dovodi tu investitore. Treba da se okrenu više sebi i sektoru malih i srednjih preduzeća, i da kroz te privredne savete u stvari oni rade sa njima i pokažu im da su otvoreni, da je to okruženje koje i oni imaju na lokalu u stvari stabilno i predvidivo, i da time praktično utiču na otvaranje novih radnih mjesta i priliv u budžet. Evo, kao što ste rekli, loša saradnja je bila lokalna samouprava i Republike zapravo nije ni postojala, pa smo imali situaciju da u nekim gradovima novac koji dobije jedna lokalna samouprava bude utrošen u nešto sasvim deseto, ne za tu namenu, ili uopšte ne znamo gde je novac. Sećamo se, u Zapadnoj Srbiji bilo je, recimo, iz NIP-a je dobijen novac, konkretno u Valjevu, za most koji nikada nije sagrađen, i to je nešto ovako jako loše. Jak nedostatak kontrole. Samo da ponovim, bilo je mehanizama kontrole. Dakle, zakonskih mehanizama kontrole je bilo, ali se oni nisu primjenjivali. I to je taj nekako dugoročni, mislim, i težak problem Srbije, što vi donosite zakone i onda ih ne implementirate. I meni je bio jedan od prvih prioriteta da zakone, nekako ozbiljne reformske zakone koje sam nasledila iz mandata prethodne vlade, kao što je Zakon o opštem upravnom postupku ili Zakon o inspekcijskom nadzoru, moram apsolutno da primenim u potpunosti do posljednjeg slova, zato što je dosta više bilo donošenja fantastičnih zakona, uvođenja odličnih mehanizama na nivou Evropske unije, pa i nekad i naprednijih od Evropske unije, a da te primjene u praksi ne postoji, tako da je i ovi mehanizmi kontrole i nadzora na lokalnim samoupravama su postojali, oni samo nisu primenjivani. Ja bih sad volila da pričam malo o IT sektoru, znam da je to vaša omiljena oblast, malo smo se dotakli na početku toga, pa šta će tu, kakve su inovacije tu i šta će se, na čemu ministarstvo trenutno radi kada je reč o tome? Tu nam je imamo i softver, tako je, inspektor, to je nešto što je novo, da. Pa samo nam objasnite o čemu se radi i kako ćete izgledati. Da, što se tiče softvera i inspektora, on je u stvari deo te reforme inspekcija koja je jako važna kao podrška privredi, kao obezbeđivanje lojalne konkurencije za privrednike koji posluju u skladu sa zakonima i poštuju zakone Republike Srbije, i ona je u stvari deo implementacije tog zakona o inspekcijskom nadzoru. E-inspektor je softver koji će omogućiti privrednicima uvid u to kako rade inspekcije, omogućiti mnogo transparentniju inspekciju, i pored toga će u okviru toga biti taj takozvani softver za analizu rizika, koji će u stvari služiti da sa nekim limitiranim kapacitetima inspekcija mi postignemo više, zato što targetiramo, ciljamo bolje. I tako da je to, i to je još jedan trend tih elektronskih servisa koje ćemo mi kao Vlada Republike Srbije uvoditi, kako bi pokazali jedan drugačiji stav države prema svojim građanima, prema svojim privredi. Što se tiče IT sektora, Vlada Republike Srbije prepoznala veliki potencijal u IT sektoru, ne samo u velikim kompanijama koje zapošljavaju priličan broj IT stručnjaka, već, što čini mi se u ovom trenutku možda i bitnije, u start-up i inovacionim kompanijama. I tako da smo mi u stvari nekako osnovali u oktobru
prošle godine ministarski IT savjet koji ja predvodim. Savjet se bavi prvenstveno obrazovanjem, dakle cilj nam je sa jedne strane da podignemo kapacitet obrazovnih institucija, da smanjimo taj deficit, nedostatak radne snage u IT koji je procijenjen, u ovom trenutku postoji ta neka konzervativna procjena da je to 15.000 ljudi koji nedostaje kompanijama. Ali sa druge strane, u stvari da pomognemo i start-up inovacijnim kompanijama, da napravimo jednu sredinu, ambijent u Srbiji koji će u stvari podstaći njihov razvoj, nešto što se dešava i recimo u naučno-tehnološkom parku Zvezdara, gde danas imamo 47 početnika i inovacijnih kompanija koje zapošljavaju preko 400 inženjera. Idemo i na prekvalifikacije da bi u kratkom roku sa jedne strane ispunili potrebe tržišta, sa druge strane u stvari povećali i zaposlenost u Srbiji. I koliko je realno da Srbija postane lider u IT sektoru, što je plan? Mislim da je realno da ako ovako nastavimo u narednih nekoliko godina sustignemo Evropu. Opet Evropska unija zaostaje za Kinom i za Amerikom, tako da imamo puno da radimo, ali onako ne bih se sad obazirala na druge. Važno je da mi imamo naše ciljeve i da idemo ovim tempom u kojem smo postavili, koji je stvarno, verujte, jako, jako brz, jako efikasan, onako se radi svakim danom, punom parom. Što se tiče IT-a, već sutra počinju, mi smo završili otvoren poziv za prijem, ljudi koji žele da se prekvalifikuju, tu smo dobili preko 8.000 prijava, sutra kreće u stvari testiranje kandidata i u aprilu krećemo sa prekvalifikacijama, u prvom krugu samo za 100 kandidata, to mi je važno da napomenem, zato što ne želimo da trošimo budžetska sredstva uzalud, zato što smo za ovo iz budžeta vlade od poreskih obveznika odvojili 1.500.000 evra i zato što želimo da testiramo na malom uzorku od 100 ljudi, da vidimo kada se završe prekvalifikacije, da vidimo kako se ti ljudi zapošljavaju, da li se zapošljavaju. Ako nemamo zapošljavanje tih ljudi, onda ćemo promeniti kurseve prekvalifikacije. Ne želimo da idemo odmah sa 1.000 ljudi sa 1.500.000 evra i onda da vidimo da smo negde pogrešili i onako smo bacili pare građana. Zato idemo sa 100 ljudi i odmah nakon toga, čim vidimo da smo uspešni u zapošljavanju i da je to što firmama treba, idemo sa dodatnih 900 ljudi. Umeđu vremena razgovaramo sa industrijom koja već ima neke indikacije da žele da preuzmu neke od kandidata za sobstvene prekvalifikacije, tako da deluje i bolje nego što smo mislili na početku, ali dobro, ja sam optimista. U planu je osnivanje Nacionalne akademije, tako za javnu upravu, u 2018. ako se ne varam. Jeste, to je još jedan onako, jedan sistemski projekat, ozbiljan projekat, ja ga stvarno jako, jako volim, mislim da će to doneti primetan i onako u kratkom roku pomak pozitivan u funkcionisanju javne uprave, kako na republičkom nivou, tako i na lokalu. Sada u ovom trenutku završamo nacrt zakona o osnivanju Nacionalne akademije za javnu upravu. Ta akademija će biti institucija za sebe koja će biti pod nadzorom Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu, koja će se u stvari baviti stalnim obrazovanjem službenika kako u državnoj upravi, tako i lokalnoj samoupravi, što je jako važno. Važno je da smo postigli konsenzus da će se akademija baviti i lokalnom samoupravom. To je nešto što je do sada jako falilo. Mi u okviru vlade imamo službu za upravljanje kadrovima koja vrši edukaciju službenika, ali samo na republičkom nivou. Dakle, do sada nismo imali neki sistemski pristup edukaciji i lokalne samouprave. To je ono što ćemo rešiti Nacionalnom akademijom, tako da ja očekujem onako da kako uvodimo Nacionalnu akademiju, odmah i pratimo kako se implementiraju te obuke i stvari koje mi imamo u okviru akademije. Evo, završen je prvi krug nagradne igre, Uzmi račun i pobedi, sjajna borba protiv sive ekonomije. Jeste li zadovoljni? Jesam. Verite, evo danas sad kad pričam sa vama, nekako mislim onako, imamo užasno puno problema, ali s druge strane puno se radimo, puno dobrih vesti stvarno. Mm-hmm. Evo, tu je fantastičan odziv, ja želim da se zahvalim građanima I hvala vam na pozivu i užasno mi je zadovoljstvo da gostujem u posljednje vrijeme na televiziji, zato što ne znam, stvarno
stvarno jako mi je stalo sa zahvalim građanima što su se odazvali u ovolikom broju. Mi se sada približavamo broju od 5 miliona koverata. To je više nego što smo očekivali u bilo kom scenariju ove nagradne igre. Zahvaljujem se privredi što je preko NALED-a pokrenula ovu inicijativu, što je dala, mislim, skoro neki 250.000 evra za jedan deo nagradnog fonda i svakako velike resurse da izađemo građanima u susret, da objasnimo bolje i pravila nagradne igre, da pozovemo da učestvuju pošti, takođe za svim resursima koje su oni dali i svim kolegama u Vladi Republike Srbije. Ovo je akcija koja je onako na inicijativu privrede, uz punu podršku cele Vlade Republike Srbije i svih građana Srbije. Stvarno je fantastično i ja onako, pored toga što mi se čini da smo, ono što ja stalno kažem što je važno, da smo dobili nekako nekoliko meseci da pričamo o stvarno nekoj temi koja je dosadna za građane Republike Srbije, sivoj ekonomiji. Dobili smo priliku uz ovu nagradnu igru da pričamo o tome, da edukujemo građane zašto je važno da se svi zajedno borimo protiv sive ekonomije, da kažemo zašto su važni fiskalni računi, da je to jedini način da 20% ovoga što ste vi već svakako platili za robu, uslugu koju ste kupili, da to ide nazad vama u vaše puteve, u vaše škole, u vaše domove zdravlja kroz porez. I na kraju krajeva nekako da tu ohrabrimo i lokalne samouprave nekako da apeluju na svoje preduzetnike da izdaju fiskalne račune. Drago mi je da vidim da su građani to nekako onako, sad i kad gledamo te priloge, oni kažu da je, pa neću više da ostavim svoj fiskalni račun, tražim, zato što je to jedini način da znam da te pare idu u budžet. Ali pored toga imamo već onako jako dobri indikatori poreske uprave sa rezultatima ove nagradne igre, tako da je to i nastavit će se nagradne igre i dalje, tako nastavit će biti se po nacionalnom akcijnom planu borbe protiv sive ekonomije. Postoje u stvari predviđena dva kruga za sada nagradne igre i mi smo pored toga ubacili jedan krug za lokalne samouprave, tako da nastavljamo svi zajedno da radimo na ovo. A pošto moram privedimo emisiju kraju, imaš jedno pitanje za vas. Evo, predstavljeno predsjednički izbor i 2. aprila. Vi se ne bavite politikom, ali ste izjavili da ćete podržati samo jednog kandidata, a to je premijer Aleksandar Vučić, jer kako ste rekli, on radi, iako je u obavezi da bude na prostim mitinzima, vlada ne trpi zbog toga. On i dalje otvara fabrike, tu su nova radna mesta. Dakle, vlada radi punom parom i to je meni onako jako pozitivno. Mislim da to dosta neobičajeno. Evo, ja ću dati primjer. Mi smo imali jutros radnu grupu za nagradnu igru, da vidimo kako je prošao prvi krug i da se spremimo za drugi krug izvlačenja, da vidimo da rešimo probleme neke koje imamo i nejasnoće. Nakon toga konferencija za borbu protiv diskriminacije sa osobama sa invaliditetom. Nakon toga smo imali sastanak u vezi sa testiranjem za IT sektor. Naučno-tehnološki park Novi Sad, apoteke, sastanak sa sindikatima zdravstvene zaštite. Dosta, stvarno se jako puno radi, velike su obaveze, puno je urađeno. Ja sam zato rekla, za mene ne postoji ni jedan drugi kandidat, zato što ova vlada isporučuje i na kraju krajeva radi ja mislim više nego što su ja po mom nekako iskustvu rada sa vladama radile sve prethodne vlade. Ja stvarno verujem da je ovo pravi put Srbije napred. Mislim da je ovo najbolji put za Srbiju napred i zato apsolutno nemam nikakvu dilemu i onako nastavit ćemo da radimo. Nadam se da će izbori da se završe brzo i glatko. To je moja nada i da ćemo samo nastaviti bez ikakvih zastoja da radimo dalje. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije Komentar i Stare Pazove. Poštovani gledalci, hvala vam što ste i ovog petka bili sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.